jasno, ima prijatelje širom sveta, ali ima i posebne prijatelje koje ću vam odmah predstaviti. To su Vitalisove noge, za probleme proširenih vena, bolnih i opečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelje misije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala. 7 dana unazad, na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus samo original. Prijatelje misije Vitalisov Sport Screen, koji se preporučuje. Kod reumer, tritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A sa nama i Jumis Niš, koji poručuje: Jumis supe nisu skupe i mogu svuda da se kupe. Prijatelj vaše kuhinje, Jumis Niš. A naši najveći prijatelji muzički su sigurno orkestar pod upravom profesora Aleksandra Ace Sofronijevića. Profesor podrške Saša Žika Jakšić. Predsjednik premijer Saša Milošević Mare. Dobro večer. Sa nama večeras naša Milica Todorović. Dobro večer. A naš specijalni član žirija je... Danas sam bacila televizor iz kuće kroz prozor sa sve antene. A znate zašto? Zašto? Zbog reklama. Razumete? Neću da pijem pivo. Neću svinjska rebarca iz ne znam koje godine. Neću da letim, neću krilca. Znate šta ja hoću? Ja hoću seks. Ja kažem da je gluma dijagnoza, da to uopšte nije... 6-12-22 šifra. Tako je, da nije zanimanje. Ali pre svega mislim da čovek bi trebalo da bude normalan i prirodan. Šta će ti gdje broj, šta bi ti gadala, di si ti za ljuz, ver kak si bala. Šta će ti gdje broj, šta da ti gadat, ono što bi tjog uradi sa... Juzeve, ja tako ne mogu da idem. Pa ja sam zvezda, čoveče, pa kad se pomenim tamo, u čemu ću da idem, kad nemam ništa. Ja sam slepica, jedna kome Kleo nije dan gubio ni minuta, ni sekunde. Stojanka je jedna žena iz provincije koja kroz život ide uzdignute glave, koja ima mnogo nedaća na tom putu, ali ništa neće da je obeshrabri, koja je vesela, puna nade, optimizma i zaslužuje da bude srećna. Ja sam gospođo. Ja sam čitala u novinama kako su muškarci najinteligentniji, majke mi. Piše tamo, kaže, tokom vođenja ljubavi, tad su direktno priključeni na izvor inteligencije. Petronijević, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala vam što ste me pozvali u najgledaniju vašu emisiju. Tako je. Naša Jovana ili Stojanka? Prvo ću da pitam Jovanu zašto nije kasno. Pa nikad nije kasno za prave stvari kao što su ljubav, zdravlje, sreća, a Stojanki ništa nije jasno, zato obožava da gleda emisiju Nikad nije kasno. Tako je, Stojanka. A obožavamo i da budeš naš član žirija. Pridruži se Milici i Maretu, a mi ćemo sada, poštovani gledaoci, videti ko su sve učesnici naše večerašnje emisije. Baš se vidi da ste se spremali za ovu emisiju. Na brzinu. Pa ne bih ja rekla na brzinu. 90% žena iz Gradiške samo kaže pozdravi Žiku, pozdravi Žiku. Kako, samo mene, Mareta? Ne. A dvije su rekli, jao Mare, pozdravi Mareta. I naša Snajka je, znači, doktor, a sad ide na specijalizaciju interne medicine. Rekao ste, čekate prinovu, u kom mesecu je supruga? Tako, pa supruga je tu osmi mesec. Tu je isto. Bože zdravlje, još malo se bilo nestašno, Mare. U skladu sa mladošću ili malo preko toga? Pa, bilo je nekad malo i preko toga. Ja sam shvatio da ti ne voliš pevačice. Ovaj pevaljke.
Je li tako? Ne, ne, ne da ih ne volim, nego jednostavno... Manje ih ceniš? Manje ih cenim. Ovo su učesnici koje ćemo videti i čuti u večerašnjoj emisiji, a koje otvara vidjet ćemo sada. Radio sam u nekoliko firmi, radio sam kao direktor banke. Trenutno sam na funkciji predsjednika Skupštine opštine Gradiška. Međutim, moj život je muzika i ja se bavim muzikom već 45 godina. I dan danas, svaki vikend se bavim muzikom i jednostavno to je nešto što je moj život i što izuzetno volim. Znači, ne živim od muzike, živim od svog zanimanja, a muzika mi je hobi. Jednostavno, to mi je toliko pozitivne energije svaki vikend da se to ničim ne može nadomjestiti. Ovdje sam da se zahvalim svim prijateljima koji me podržavaju, jer u životu, za mnoge stvari, za čovjeka koji ima cilj, nikad nije kasno. Mare, sudeći po funkciji koju ima, dobio si večeras konkurenciju. Predsjednik Skupštine opštine, je li tako? Ovo je prvi put da imam predsjednika opštine ovdje na ovoj sceni, koji je inače i diplomirani ekonomista. Odmah da kažem, 90% žena iz Gradiške samo kaže pozdravi Žiku, pozdravi Žiku. Kako samo mena, Mareta? Ne, ne, ne. A dvije su rekli, jao Mare, pozdravi Mareta. To su ona mis Gradiške i mis Bosne i Hercegovine. Jedan čovjek i jedna žena, na peronu sreće stoje još. Čekaju voz, to doći neće, pa da krenu putem sreće. Dobro večer svima u studiju, dobro večer svima koji nas gledaju. Moje ime je Milenko Pavlović Miller, dolazim iz Gradiške. Pošto sam rođen krajem januara, sad već imam 62, boga mi, godine. Bravo, svaka čast. Milenko, pošto ja nisam ispratila taj prvi krug, ali sam videla, recite mi, što vas zovu Miller? Dobio sam nadimak dok sam igrao futbal nekad po onom Gerdu Milleru, futbaleru njemačkom, pa zato me tako zovu. O, bravo, bravo. A kako vas gledaju sada, pošto ste predsjednik Skupštine, šta vam kažu prijatelji? Kako vas doživljavaju uopšte? Isto je Miller. I dalje sam Miller, pošto se dugo bavim muzikom, svi oni znaju da se bavim muzikom, ali evo, imam jednu lijepu anegdotu, pa ću je kratko ispričati. Znači, nakon prvog kruga pjevao sam indekse. Da. Priđe meni čovjek, kaže, joj, super, gledao sam, kaže, odlično bilo. Ma znaš, rijetko ko kod nas pjeva te strane pjesme. Dobro, a šta ćete nam pevati večeras? E, stranu, zato pjevam večeras. E, bravo. Večeras pjevam Joe Cockera, Unchain My Heart. Idemo, Mile! U ovoj, inače moram da kažem da će u ovoj pesmi Sofronijević malo da odmara, ali je zato tu kao zamena, odnosno dopuna sjajna ovom sjajnom orkestru, Peđa Bubalo, naš prijatelj na saksofonu, i sjajni Đorđe Antić, truba. Tako je, pozdrav za grupu građana čiji je Peđa punopravni član, pozdrav za moj omiljeni den. Boga mi šef, boga mi šef. I šef. E! Ajmo punim srcem u ovu pesmu. Ajmo, rockeri, pali! Unchain my heart, baby, let me be. Cause you don't care where set me free. Unchain my heart, baby, let me go.
don't love me no more. Every time I call you on the phone, some fellas tell me that you know they're home. Pevam 45 godina. Pa gde? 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 U Gradišci. U Gradišci, I'm playing my heart. Naravno, mi glasamo da vi nastupate pred vašim sugrađanima na najvećem mogućem prostoru koji postoji I vidjet ćete, bit će puno. Inače, mi to već radimo. Ja već pjevam svojim sugrađanima. Bravo. I to pjevam, naravno, bez ikakvog honorara jer uživam u tome. Ja! I bit će mi čast I zadovoljstvo da dođete. Bravo! Svi vi. Tako je, Jocka, ali imaš nešto da dodaš? Pa, ja samo mogu da vam kažem, ali nemojte da me shvatite pogrešno ovo što ću vam reći. Vi, Milenko, niste normalni kako pevate. Pošto mi je žena, supruga, neuropsihijatar I ona mi to kaže. Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno. A nikako nije slučajna ni ovakva podrška, ili tako, Žiko? Ona je namerna. Naravno, pozdrav, Milenko, vidi. Mene si oduševio. Hvala, Žiko. Tolike energije I tako lepo. Bravo. Pevanje, vrhunski. Ali kad ste pomenuli vašu suprugu, ja ću odmah da se nadovežem Boriša Pavlović. Molim aplauz za ovog diplomiranog psihologa. A tu je I sa mnom gospodin Đorđe Vuksanović, prijatelj koji je takođe iz Okučana, a živi ovde u Beogradu, koji je penzioner, a inače glavni krivac ili jedan od krivaca zašto je naš dragi Milenko ovde na sceni. I ovde da predstavim I Vasu Ostrolučanina, kuma koji je advokat, tako? Evo Vaso, prvo ću tebe da se obratim. Advokat ovde u Beogradu. Da, ovde u Beogradu. Ali ste svirali bas gitarom. Svirao sam u mladosti, da, kao student. Ja I Milenko se družimo preko 40 godina. Naše prijateljstvo kasnije prerastlo I kumstvo, družimo se I dan danas, zajedno putujemo, ljetujemo, žurke I dan danas se državamo, tako da... Bravo! Samo I Đorđe nešto da pitam. Đorđe, kako je to da ste vi krivac sad? Vi ste saopštili da vas je oduševio večeras Milenko, mene je oduševljao više od 40 godina. Vi ste isto iz Okučana, živite...
Sad u Beogradu, u penzioner sam. Ima jedna interesantna stvar. Milenko svake godine dođe i to je takozvano veče okučeno, je li tako? Da, on od 96. dolazi ovde u Beograd, okuplja nas i, vjerujte, nekad smo i u hotelu Jugoslaviji morali održavati, jer je bila velika sala, znate, pa, ali dobro. Fenomenalno, eto, lepo je. Bravo. Lepo je da se ta prijateljstva održavaju. Boriša, vaš sin, kao što rekao, je diplomirani psiholog. Jeste. Sa aspekta psihologije, da li smo mi normalni ili smo mi nenormalni? O čemu se ovde radi? Molim te, objasni mi, Boriša. Ovo je jedna jako pozitivna stvar što nam se dešava uopšte ova emisija, tako da ste vi više nego normalni. Tako je. Kao što su normalni gledalci koji nas gledaju, mi smo utvrdili, dragi naši gledalci, da bez obzira na ovo vreme, kaže, svi su poludeli, mi smo utvrdili da ima dovoljan broj normalnih koji čine ovu emisiju najgledanijom emisijom na ovim prostorima. Pozdrav za sve vas koji ste normalni. One nenormalne mogu i da pozdravim, ali oni verovatno ne gledaju ovu emisiju. Oni su zato nenormalni. I ne trebaju nam šta da radimo, ali ćemo uticati da i oni postanu normalni. E, zato u ovoj emisiji, kao što znate, uvek ili neko od članova porodice ili najbliže kruga prijatelja peva se naši kandidati. To će večeras učiniti Boriša. Jeste. Boriša, šta pevamo? Pa pjevat ćemo pjesmu koja ima jednu jako lijepu životnu poruku. Ja bih da pevam jer je život samo jedan. Bravo, majstori, ajmo! Ajmo, Boriša! Boriša i Milenko Pavlović! Na sceni emisije Nikad nije kasno. Ja bih samo da pevam. Ajmo, rokeri, pali! Ti mi gledaš u dlan, kažeš prava di vod. Vidiš se jasno kuda, dugačka linija života. A mene šalju u rat, užas i strahota. Lako mi polome vrat, kraća je linija života. I šta kažeš? Ajmo! Ja bi da pe još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Nikog ne poznajem tamo, tuđega ni svoga. Oni mi kažu pustaj se samo, ali ja ne znam u koga. Guraju me u stroj, na glavu mi se penju. Ja nisam čovjek, ja sam broj i postupam po naređenju. Ajmo Beograd! Ja bi da pevam još malo, jer je samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. I kaže, ja bi da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo i meni je vredan. Ja bi da pevam, meni je vredan. Ja bi da pevam, ja bi da pevam, ja bi da pevam, meni je vredan, ja bi da pevam. Yeah! Fenomenalno! A ja bi samo da vas slušam! Fenomenalno! Samo to! Pa bravo, zaista. Šta sad reći? Ja bih rekao da njih dvojica nastupaju zajedno. Da sam u pravu? Kao da. I uvek u pravu si. Znači, postoji bend i vas dvojica ste zajedno u tom bendu. Postoji bend koji se zove Miller i prijatelji. Dobro. Gde ja nastojim da što više mladih muzičara tu nastupa, da na neki način svojim iskustvom i savjetima im pomognem. Boriša je vokal u tom bendu, a ja pjevam samo prateće.
preteće. I preteće. Pa, s tim što mu ja jedini nisam prijatelj u tom bendu. Da, da, da. Znači, Miller, sinovi i prijatelji. Tako je. Pozdrav za gospodina Boru Đorđevića koji je napisao tekst za ovu divnu pesmu. Fenomenalno. Svaka čast. Fenomenalno. Milleri, izvolite. Hvala. Izvolite. Živeli. Hvala. Izvolite, živeli i vi. A mi idemo dalje. Čeka nas sljedeći kandidat. Ko je? Sad ćemo vidjeti. Ja mislim da nema Sremice koja namće. Verujte mi, ja ne poznajem tako. Mogu da se malo naljute, ali da planu u momentu i posle toga zaborave sve. Prosto su takve Sremice. Došla sam da se predstavim negde da imam zapisano jednog dana, da sam nastupala negde da pokažem svoje vokalne sposobnosti, jer mislim da sam talentovana. Jako sam muzikalna, završila sam solo pevanje, osvajala sam nagrade međunarodne, Petar Konjović, tako da nisam sad baš neko ko je amater, a amater jesam jer nikad se nisam profesionalno bavila pevanjem. Kad pevam i nekako na sceni znam da se ponašam, imam taj izraz i to, ali kad pričam sam smešna kao bioskop, kao bioskop. Ja sam vam i rekla više nego što bi trebala da kažem. Baš se vidi da ste se spremali za ovu emisiju. Na brzinu. O, pa ne bih ja rekla na brzinu. Tatjana, lepo izgledaš, hvala, moram ti kažem hvala, odmah. Hvala, također, Žiko. Hvala. Evo ja, obuko sam Boševo delo, Boševa košulja, Boševe cipele i Boševe čarape. Bos, bos, bos. Ja, jeste. Imate baš onako bogatu muzičku prošlost za nekog ko nije ostvario do sad svoj san i... Ja vam želim da večeras uživate u svom nastupu i... Hvala, hvala puno. Ja dočekam. Dobroveče. Dobroveče, ja se zovem Tatjana Žužić, imam 45 godina i dolazim iz Jakova, iz Srema, Donjeg. I imaš mnogo lep šlic. Šalo na stranu, ne, mi moramo da se si... malo pokažemo. Svaka čast, ima i nas Žužić i žena, bravo. Ja, 45, dakle, što da ne. Nek se vidi raskoš, nego šta? Bravo, lepo, lepo, lepo izgledaš, Tatjana. Hvala. Ja mogu na ti, nekako osjećam da mogu. Naravno, Milice. Tatjana Žužić, da te ne zovu možda Žužu. Zovu me i Žužu, i Žužu, i Tanči, Žuži, Žužika. Tanči, Tanjuška. Dobro. Ovde sam videla u prilogu da si rekla da se nikad profesionalno nisi bavila. A zašto? Šta te je sprečavalo? Pa rekla sam već, manjak ambicije... Mislim da mi nije bilo pravo znači, vreme, četre... možda mi je sad pravo vreme. Znači, u 45. se ambicija povećala. Tako dobro. Je, sa zrelošću ide i to. Bravo, svaka čast. Šta nam pevaš večeras? Pevam od Meri me Njegomir zbog tebe. Može, bravo. Hvala lepo. Zvuk tebe plačem i kad suza više nema. Zvuk tebe majka, sva to mi još nema.
Danica Grujičić, čerka. Ti isto ideš u muzičku školu? Da, šesta godina klavijer sviram. Pevat ćeš posle sa majkom? Da. Zbog tebe ljubim i kad ljubit nemam koga. Zbog tebe malo od života imam snoga. Čujemo i žiri. Jovana? Imate tu harizmu i mizanse vam nije bio loš, ali meni je možda malo smetalo samo zato što je mnogo u altu, čini mi se, bilo. Pa ako možemo na tome da poradimo. U altu, mislim, to sam ja tako čula. Dobar. Ja sam bila u nekom sopranu, ne znam da li ima sopran, ono, iznad soprana. Imate kolorativni sopran, da. Šalim se, znam i ja sam muzičku završila, šalim se, da. Ja sam bila alt, da, ali ona nije alt, nije alt. Eto ti. Nije. Eto ti, šta će ti da pričaš o altu? Ja sam tako čula, razumeš, ja sam žena glumica, šta ću? Eto, dobro. Posla jedan čas, iz teorije muzika. Molim te, Milica. Da, super, Tatjana, iz srca, onako vesela. Vesela si i vidi se da to radiš iz duše i samo tako nastavi. Bravo. Hvala. Maren? Pa nije zabranjeno da pričamo malo i o stylingu, ali tako? Nije. Poželjno. Sudeći po dubini šlica, on je direktno proporcionalno ambiciji. Koliko ja kapiram ovaj posao. Mislim da si ti konačno postala ambiciozna i imaš, što se kaže, sve argumente na svojoj strani da počneš da razmišljaš malo o svojoj muzičkoj karijeri. Bravo, Mare! Nadam se da će biti tako. Ali glupo ja da se nadovežem na ovo Maretovo. Znači, kad je to alti ovo muzičko, mogu da ti kažem, Donja Laga ti je bila super i Gornja Laga ti je super. Molim ovako odmah da znamo kad su u pitanju Lage i te ukrasi i ove ostali. Znači, svi su ukrasi na mestu, tako da... Ornamentika. Ornamentika, bravo. Evo jedan pozdrav za Ljubicu Grujičić. Inače, učenik 8. razreda osnovne škole, 6. godina muzičke škole. Jesi dobar džak, jesi? Jesi. Pa, naravno, samo odlični džaci. To je samo odlične džake primamo u ovu emisiju. Međutim, ovde su dve divne osobe. Prvo ću pozdraviti Draganu Žužić, njenu rođenu sestru, koja je inače učiteljica. Iz hobija pravi nakit od dragog kamenja, a prošli put smo pričali na temu, pošto vidim da je Žužić, pa mi je bilo nejasno Tatjana Žužić, rođena sestra Dragana Žužić. A onda smo zaključili da je Tatjana se vratila na svoje devojačko prezime, jel tako, zato što se razvela, a Dragana se nije ni udavala. I sad, ja sam obećao da ćemo tu da poradimo oko toga, da ja ne bih dalje objavljivao konkurse u svakoj emisiji, onda smo mi napravili, to jest ja sam napravio jedan sajt za upoznavanje svih vas koji ste srodne duše, a osjećate se usamljeno. Tako i sajt je srodneduše.net, tu dođete, postavite gospođu Dragana svoju sliku, napišite nešto lepo o sebi i naći ćete srodnu dušu od onih koji gledaju ovu emisiju. To je fenomenalno. Tako je, napravo, bravo za mene. Vidite, to je jedna misija. Jedna misija od ostalih koji se dešavaju u ovoj emisiji, a želim i posebno da pozdravim takođe sestru, ali ne rođenu, Snežanu Aleksić, diplomirana ekonomista koja se bavila i novinarstvom i raznim vrstama umetnošću, bavi se istraživačkim i naučnim radom, a donela je meni na poklon jednu od svoje dve knjige. Evo, ja ću ovako malo iskoristiti da kažem, ovde je knjiga koja se zove Ilijina priča i ona govori o... Hvala vam najlepše. Ilijina priča govori o velikom ratu u Sremu.
a iskoristit ću priliku da kažem da su tu Tanjini i moji srodnici. Tu su naše pradete u toj priči. Bravo. Ali samo da vas pitam nešto. I vi ste razvedeni. I vi bi trebali se prijavite, jer ste se vi udavali. Rećete mi slobodno, pa šta je to, nije ta sramota? Što? Nas tri smo uletele u sve te naše brakove nesrećne. A niste vodili računa? Bez predbračnih ugovora nismo vodili računa za koga se udajemo, pa sada je to vrlo oprezno. Dobro, nije to tako. Vrlo oprezno, znate. Ne, treba to što ja se dva poženio pa dva potrazvojio. Ja ne žalim ništa, ja poštojem i moju prvu i drugu suprugu. Naravno. I ne smatram to kao grešku. Jednostavno tako se desi u životu. Ali, da vam kažem, nije kasno. I vi da se prijavite na ovaj sajt, srodneduše.net, i ja sam siguran da ćete na ovom lepom našem svetu koji nas okružuje naći dušu koja vama pripada i naći nekog s kim ćete deliti slobodno vreme. Jel se slažete? Odlično je što postoji taj sajt kao i emisija. Za neke stvari nikada nije kasno. Znate, za neke stvari tek vreme predstoji. Hvala vam. Tako je, molim aplauz za ovu pozitivnu energiju, za nadu i veru, jer tačno je to, dragi prijatelji, da možete, imate dovoljno vremena, da i nešto, ako ste nekad pogrešili, da ispravite. Nikad nije kasno ni da se izvinite nekom ako ste pogrešili, ako ste ga povredili. I da primimo izvinjenje. I da primimo izvinjenje, naravno, od onih svesnih ljudi koji imaju osjećaj da trebaju nekom da se izvinu. Ali sad se vraćamo na muziku. Ova lepa devojčica, koja se zove Ljubica, 14 godina, rekao sam već, će se pridružiti svojoj majci i kaži, dušo, šta ćete pevati? Jel si čuo Mili Rode? To je etno muzika, je li tako? Pa, narodna pesma. Prepevali su joj dosta pevača. Ajmo na scenu. Izvoli. Evo, dragi naši prijatelji, uživajte u ovoj noći i u ovoj lepoj pesmi koju će nam otpevati Tatjana Žužić i njena ćerka Ljubica. Iz prvog odeljenja prve beogradske gimnazije. Ajmo, devojčice, opa, idemo, ajde, opa! U kolu je lepa Mara progovara. U kolu je lepa Mara progovara. Da su nama sve delije, delije i šuma. Delije, devojke, nemoj da se sekirate, Delije će biti također prisutne na ovom sajtu, tako da ćemo naći te Delije za te devojke. A orkestar, pardon, žiri. A Delije iz Šumadije, ja sam tako čuo. Tako je. Tako je. I iz celog sveta. Iz celog sveta, da. Tako je. Nije to bitno uopšte ko je odakle, bitno je da vi nosite jednu prelepu energiju i mnogo ljubavi u sebi. Hvala vam. Tako je. Tako je, to je najvažnije. Ljubice, devojčice, Ljubice, bila si odlična. Odlična. Hvala. Hvala. Izvolite, devojčice. A mi idemo dalje. Sa nestrpljenjem nas očekuje naš sledeći kandidat. Ko je i zašto je večera sa nama, vidjet ćemo sada. Pa ja sam medicinski tehničar, radio sam na terenu. Danas sam kao dispečer u hitnoj pomoći i tako humanim poslom se bavim, a između ostalo volim muziku od malih nogu, tako da je to neki sklop. Mene muzika opušta i ja ne osetim ni umor, ni to znaju, eto, ljudi koji dolaze da me slušaju. Sviram bez pauze, recimo, to mi je
Po tome sam poznat u gradu. Imao sam tragediju pre 6 godina, meni žena umrla. Tako da sad sam se oženio pre 2 godine ponovo. Očekujem prinovu i nikad nije kasno, jeste. Rekao ste, čekate prinovu, u kom mesecu je supruga? Tako, pa supruga je tu 8. mesec. Tu je Bože zdravlje, još malo. Da znači, već smo predstavili suprugu Žiko, je li tako? Tako je, ovo je aplauz za vas, gospođo Marija, i za malu bebicu, 8. devojčica, je li tako? Ma, fenomenalno, bravo, lepo izglede sa svojih 40 godina, vidite da nikad nije kasno. Bravo, bravo. Te dali ime, bebici? Jesmo. Kako se zove? Zvaće se Dara. E pa, ovo će večeras biti jedan nastup i za Daru, pošto Dara, da znate, već je to je 8. mesec, ona već može da čuje, tako da će večeras prvi put čuti svog tatu na velikoj sceni. A da je sreće bilo, ti bi sa mnom spavala. Da je sreće bilo, djecu bi mi rodi. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Goran Jovanović, 53 godine i dolazim iz Zemuna. Bravo. Muze konza, da. Treme nema. Reci nam samo kako je mala Dara. E, pa eto, Dara je prošli put slušala svog tatu, večeras će da gleda. Bravo. Sve je prošlo kako treba, je li tako? Jeste, moram da naglasim, mi smo 11. novembra, društvo se okupilo, u stvari dogovorili smo se da gledamo emitovanje, žena se porodila 10. i tako da smo sve proslovili. Divno. Uz nikad nije kasno. Da je sreće, djecu bi mi rodila, to si pevao prošli put. Bilo je sreće, hvala Bogu. I lepo si počeo, od 50. na ovamo, lepo si krenuo. Ja se nadam da će i muzički to da bude ispraćeno. Reci mi, gde se najčešće mogu sresti otac i sin? Marko Jovanović! Pa sviramo, eto, recimo imamo Zlatni Vlajec klub gore u Maksima Gorkog, onda sviramo u London pub, ne znam, Taurunom u Zemunu. Bravo! Eto, svi ste pozvani na stari pop rock. Eto nas sledećeg vikenda, ali tako? Hvala. Šta ćemo slušati večeras? Večeras U grupa Mornara. Bravo. Drugovi su od nas rekli, nije da sam tebe izbije iz glave, idi negde na pise. Rekli su mi da si strašni, ja od sada ne. Drugi su te znali mnogo bolje od mene. Mrzeo sam svako ko te nije voleo. Ružan glas o tebi me je boleo. More sanjao sam te, ali ne tu slavo dala se. Kao žena zemlja kišu čekao sam te, to su bile sužne godine. Drugovi su odmah rekli, nije za tebe. Izbije iz glave, idi negde, opise. Opijeno srce gluvo je za savete. Ipak su te znali mnogo bolje od mene. Mrzeo sam svako ko te nije voleo. Ružan glas o tebi me je boleo. Kao mornar
dobro more sanjao sam te. A i Neptun slavu dala se. Kao sedna zemlja kisu čekao sam te. To su bile sužne godine. To su bile sužne godine. Pa da znate da su bile sušne godine. One su bile stvarno, a sada dolaze rodne godine. Sigurna sam da se slažeš, Milice. Apsolutno. A samo znaš kad? Goranče, moraš da mu ga daš, što se tako kaže. Da, Miličice. Mora, znaš, ja sve vreme čekam kad će da bude... Ali sve nešto, da si se toliko uplašio, pa ti nastupaš. Imaš iskustva. Mi nismo strašni, vidi kako smo lepi. Jel' tako? Tako je. Da, Miličice, bravo. Dao sam sve od sebe. Super, Goranče, super. Hvala. Jovana? Meni se Goran dopao, ovako je šmekerski nastupio. Meni je to bilo okej, potpuno. Dobro, oženjen je, naravno da je oženjen, ništa nisam rekla. Rekla sam samo da mi se svidela njegova energija. Šta ste me odmah napali se? Dobro, šta se buniš odmah? Čekajte, pitam ja tebe nešto, Jovana. Da, hoćeš i mene. Zona, ja li ti je pitanje? Jesi udata ti? E, znala sam. On bi samo svakog dana. Pronašao sam te. Molim te odmah posle emisije da izađeš na sajt i da se prijaviš tamo lepo, da se uslikaš, vidi kako si lepa. Dogovoreno. I dosta je bilo zezanja. Možeš malo sad vidi. Dogovoreno. A znaš koliko ima ljudi dobrih na ovom svetu, jer ja znam da tražiš pravog, dobrog čoveka. Ljudi dobre nade i volje. S kim živiš ti sad? Ja sa mamom. Vas dve same? Same. Pa i mamu će da udamo, šta ima veze? To žive! I mama da se prijavi tamo! Žiko, molim te! Možda je u tome tajna. Da! U tome je tajna. Eto, gospođa mama, i vi da se prijavite lepo. Naći ćemo jednog prigodnog oficira, da se šetate zajedno ovde po Beogradu i da uživate u prirodi i da obilazite svet. A slobodno ćerku pustite i njoj će da nađemo oficira. Eto, toliko, majka, pozdravamo. Moje vas, aplauz, zjelen ovdje. Predsjedniče, vi nemate tih izazova. Nekada je bila Jovanka Glejanka, sad je Jovanka Stojanka. Baš mi je drago da si ovu pesmu odabrao i ja sam srećen. A sada ćemo da pohvalimo i da predstavimo podršku. Sa posebnim zadovoljstvom. Već sam Marka predstavio njegovog sina, koji zajedno sviraju u bendu, kao što znamo. Ali tu je, pored mene, Svetlana Ćirović, svastika, inače frizer, stilista, koja je... zadužena za styling ne samo Goranom, nego i mnogih bendova koji se bave ovim poslom na estradi. Čekajte, pitam, jesi ti udata ili nisi? Jeste. Evo ga odmah. A, evo, dobro. Bravo, bravo, eto, vidite, nije ovde samo dolaze ovaj razvedeni i neoženjeni i neudate. Znao sam da si udata. E, odmah sam znao, čini sam vidio prste. Dobro, kaži ti meni, Svetlana... Ti se baviš stylingom? Frizersko-kozmetički salon, 40 godina bilo prošle godine. Šta be 40 godina? Koliko imaš ti godina? Porodična. A, porodična, dobro. Tradicija u pitanju. Tako da, to ono. E, pa bravo. Uglavnom sam zadužena za ovaj rock'n'roll fazu. Tako je, bravo. Tako da, sad radimo i Beo Song i Sanja De Rio, kompletan styling radimo i... Nadam se da će biti onako puno pogoda. Biće, naravno. A, da, predstavljam i Gorana Mladenovića, prijatelja od našeg dragog Gorana. Šta je interesantno? Član grupe Nervozni poštar. Pazite, znači, Gorane, dobroveče. Samo da objasnim, grupa izvorna Nervozni poštar, nekoliko članova, da kažem, par je preminulo, nažalost, ali je Nuki kao vođa benda ponovo inicirao i dopunio bend sa novim članovima i u to ime su napravili jedno novo izdanje. Evo ga ovde meni u rukama, evo, iskoristit ću priliku da pozdravim taj divan bend. I, Gorane, tebi je venčani kum bio Miki Evremović, je li tako? Tako je, Žiko, meni je mnogo drago prvo što sam ovde kod tebe i mnogo mi je drago što sam veliki prijatelj, mom prijatelju. Bravo, moja. E, a kad sam pomenio Miki Evremovića, takođe vidim ovde da se sprema jedna fenomenalna pesma. Pesma se zove Kad bi znao da je sama, koju upravo otpevao Miki Evremović, napisao Boris Bizetić. I evo na neki način, ali tako... Jeste. Jedno...
sećanje. Lepo sećanje na divnog umetnika. Jeste, meni je čast bio što sam uopšte bio sa njim u mom životu i žao mi je što je otišao. Ali eto, ja ću se truditi da večeras sa mojim prijateljem oživimo malo tu pesmu, jer Žiko kad bi znao da je sama. Tako je, bravo! Ajmo, ajmo, Goran Mladenović i Goran Jovanović. Dva drugara. Evo, moj devo, specijalno za doktora. Bravo, bravo, dušo. Ne, nikako. Kako ne, kao on prima infuziju ovih. Milice, recimo da smo zauzete žene. Ne, ja nisam sama u glavi. Da, nisam i ja. Propale smo načisto. Propale smo načisto. Ne može da propadete, nego se prijavite na ovaj sajt srodneduše.net i ima da vas oženim obe. Jel sada Sveta Zoricin možda? Ne. Ne, Dragana, kao besnik prolića. Absolutno. Bravo. Dolivaš ulje na vatru. Bravo, care. I da... Pomalo ljubomorno priznam da meni žena to dugo nije rekla. Svaka čast. Pesma se zove Kad bi znao da je sama, koju upravo otpevao Miki Evremović, napisao Boris Bizetić. I evo na neki način, tako, jedno... Lepo sećanje na divnog umetnika. Jeste, meni je čast bio što sam uopšte bio sa njim u mom životu i žao mi je što je otišao. Ali eto, ja ću se truditi da večeras sa mojim prijateljem oživimo malo tu pesmu, jer Žiko kad bi znao da je sama. Tako je, bravo! Ajmo, ajmo, Goran Mladenović i Goran Jovanović. Dva drugara. Kad bi znao da je sama, ne bi čekao ni tren, jer iako nisam kraj nje, ja sam nje. Kad bi znao da je tužna, da zbog mene nema sna, kad bi znao da se pita gde sam ja. Ona negde sluša šapa, neke priče izmišljene. Ona ne zna da je s tobom odnela i deo mene. Koji se možda sada dive ili o neko ljubav nudi, možda plače jer se smeje. Daju joj drugi ljudi. Kad bi znao da je sama, ne bi čekao ni tren, jer ako nisam kraj nje, ja sam nje. Kad bi znao da je duša, da zbog mene nema sna, kad bi znao da si pita gde sam ja. Ja bih trpići od želje na put eno daleki. Ja bih došao da je sretem, al se bojim da je sreti. A da stan još ne sama, ne bih čekao ni tren, jer ja tu nisam kraj ne, ja sam je. Ja bih znao da je tuža, da zbog mene nema san, ja bih znao da se pita gde sam ja. Njoj se možda sada dive, ili joj neko ljubav nudi. Možda plaće i se smije, pevaju joj drugi ljudi. A da sada još je sama, ne bi čekao ne tren, ili ja tu nisam kraj nje, ja sam nje. Kad bi znao da se pita gde sam ja, kad bi znao da je sama kao ja, kad bi znao da je sama kao ja, da je sama, ne bi čekao ni tren. Bravo.
nastavi. Bravo! Bravo, znači, Gorane! Ovo je umetnost. Ovo je umetnost što smo sad videli. Ovo je zaista bila umetnost. Ja sam to nekoliko puta rekao u emisiji. Nije muzika uvek umetnost, uslovno rečeno. Muzika je samo ponekad umetnost kad može da takne sva srca koji, evo, u ovom trenutku koji su čuli ovu interpretaciju, ja sam siguran da su i naši gledalci uživali koliko mi ovde u studiju. Svaka čast, momci, ovo je bilo vrhunski, fenomenalno. Fenomenalno, izvolite. Vidimo se na kraju emisije, izvolite. A mi idemo dalje. Čeka nas sledeći kandidat. Ko je, vidjet ćemo sada. Volim pevanje najviše od sve u životu. Od mala, od mojih 10 godina već sam imala svoje nastupe. Trebalo je da učim muziku, ali evo, put me našao u medicinu, studirala sam medicinu. I kao što je rekao jedan muzikolog iz Skopja, to će biti najraspevana doktorka. Na probe, školske probe, evo, ove probe, me ugledao moj sadašnji muž i tako je započelo sve. Sa njegovom gitarom celi život pjevamo i družimo se s muzikom, tako da nije mi mnogo nedostajalo to što nisam ušla u te vode, zato što i naš život prođe sa muzikom. Iz biografije ću ja pročitati još ovako i reći nešto o porodici. Kaže, Mažena, soproga i majka na 2 dece, Vesna iz Pase, od koje ima 3 unuka, Robert, Elena i Ana Marija, i svi pevaju. Da. Moje vjera, svi su muzikalni. Svi su na neki način u medicini, izuzev vaše ćerke koja je pravnik, je li tako? I naša Snajka je, znači, doktor, a sad ide na specijalizaciju interne medicine. Kako se zove Snajka? Ana. Molim vas, to je tvoja supruga, je li tako? Tako je, to je moja supruga, da. Pozdravi svoju suprugu. Da, pozdrav za Anu, tako. Tako je, slobodno kaži, kako se kaže volim te na makedonsku? Volim te, da, volim te. Da, nego šta, molim vas, pa ovde je tema ljubav. Poštovani žiri, dobroveče, poštovani gledalci, dobroveče, gledači širom sveta. Moram da pohvalim vaš večerašnji styling, svaka čast, prava ste dama. Hvala. Ima jedno pitanje koje me muči. Ne onako koje me muči, nego nešto što me onako baš intrigira. Naprimer, vašem nekom pacijentu bude loše. I vi kažete... Ništa se ne beni, sad ću ja ti opevam jednu pesmu, bit će ti bolje. Se dešavalo? Ne, nikad to. Kako ne, kao on prima infuziju ovih? Da, ne. Kod nas su teški slučajevi, bila sam u itnu pomoć. Sada sa malim decama u preventivnu medicinu. Aha, dobro. Stalno žurimo, stalno smo napeti. Tako da može u pauzu neku tamo i tako. Da, da, vi kad napravite pauzu da se smirite... Ni s hodnicama može, ni s hodnicama. Dobro, baš lepo, zanimljiv spoj medicina i ovaj... Hvala, da. Šta ćete nam pevati? Izabrala sam evrovizijsku pesnu od Ekstra Nena 92. godine s kojom je nastupala. Leži mi i Ekstra Nena. Izvolite. Sve mi leži, sve mogu da pevam. Razgalite nas, izvolite. Nema problema. Hvala. Boga sam molila, neka mi snage da, da oprostim ti sve, zaboravim što pre, more duge molitve. Još si na mojim usnama, zovem te pesmama, snovi umorni, nas su te
čekali, ali mi nismo zaspali. Zora je čaše te razbila, s nama se ljubavi napila. Lepše je bila od tiga me, opuže da sam sve sanjala. Još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Uz vas, jako je bilo emotivno, jak glas, meni se to dopalo. Hvala vam, hvala vam. Bravo! Milice, hvala! To je to, fortissimo! Fortissimo! Olgice, svaka čast, kakav glas, wow! Bravo! Mare! Na ovu sjajnu kompoziciju Radeta Radivojevića, koja nas je predstavljala, ako se ne varam, 1992. godine. Jeste. I vašu interpretaciju iste pesme, ja ću samo reći 12 points. 12 points. Bravo! Bravo i za podršku i dobroveče podršci. Poštovanje, molim vas, pozdrav za Roberta Velkova, supruga naše drage Olgice. Robert, izgleda ti imaš malo više treme nego tvoja supruga. Pa, tako i meni se čini. Razumete. Ali... ta je pozitivna trema i ja mislim da će se sad, da neće biti trema. Robert inače svira i gitaru i ti sa Olgicom, ti gitara, ona peva, deca pored vas gledaju. Vi ste imali predstavu često pred svojom decom kući. Pa vidite sad, znači to je naš spoj, muzika, gitara. Davne godine kad smo bili u osnovnoj školi, imala je jedna francuska večer kad je ona pevala francusku pesmu, a ja sam pratio s gitarom. I samo sam hteo i čekao da dođe trenutak kad će da bude predstava i da čujem taj glas. Ali večeras... Večeras ćemo čuti... Najiskreno. Tako je, ali večeras ćemo čuti ovaj predivan bračni par doktora, jer, moram da napomenem, i gospodin Robert Velkov je doktor, internista, već koliki dugi niz godina, to je u Radovišu, je li tako? U domu zdravlja. Jer nas gledaju u Radovišu i da li doktori gledaju ovu emisiju? Ja mislim da, i te kako gledaju. Imate pozdrava od svih doktori u Radovišu. Evo sada, pozdrav, pridruži se, molim te, Roberte, evo ovaj pevački mikrofon. Pozdrav za sve doktore koji nas gledaju, dobre ljude, a znam da nas gledaju. Evo jedan doktorski par. Ja nešto da kažem.
Recite, recite. Znači, dobili ste pozdrave i vi i Mare od ženskom polu, ali ja da kažem da jedan doktor iz Radoviš me upitao za Draganu Katić, jel je stvarno na jave tako zgodna, vitka i lepa. Ja kažem, lepša nego na televiziji. Bravo, Draganče, molim te. Evo, kako se zove doktor? Pa nije važno sad. Nema veze, ajde, nećemo. Čekaj, nije važno. Diskrecija. Dragane, okreni se, molim te, Dušo. Evo, molim te, evo, specijalno za doktora. Bravo, bravo, Dušo. Živo, ja mogu ja nešto da kažem. A s obzirom na boju, ovo je bilo za hirurgije specijalno. Tako, hirurzi nose zelenu. Da. Reci. Da kažem nešto. Jovana, ako posle ove emisije za tebe i mene ne pita niko, propale smo načisto. Propale smo načisto. Ne može da propadete, nego se prijavite na ovaj sajt Srodne duše. srodneduše.net i ima da vas oženim obe. Čekaj, čekaj, a mi ćemo... Bigamija čista. Da nas oženiš, a mi ćemo tebe da udamo. Ja, hoću da se dam, nema problema. Pa jeste pošteno, Žile. Vreme mi je bilo da se udam jedan put. Žile, ja mislim da jeste pošteno, brate. Nam je razmišljeno. Pošteno, ti dušu da odmoriš malo. Tako je. Evo, pozdrav za sve srodne duše koji nas gledaju. Naravno, pozdrav se sve naše gledalce, a pred nama imamo jedan divni doktorski bračni par, gospođu Olgicu i gospodina Roberta Velkova. Molim aplauz! Sjećam se kada je muzika spojila nas i još nas prati na putu kroz život i san. S pjesmom smo počeli, s pjesmom smo živjeli mi. Uvijek smo željeli da s nama pjevaju svi. Avantura, to je život što vodimo mi. Avantura, kad me ti grliš ljubavi. Prem ta pjesma nas često razdvojiti zna, to ne traje dugo, a susret još slađi je dan. Najviše volim kad zajedno pjevamo mi i kad me nežno zagrliš i poljubiš ti. Ljubavi avantura, kada pjevamo ja i ti. I svaku noć kad si kraj mene ti, avantura s tobom isti. I svaku noć kad si kraj mene ti, avantura s tobom isti. Bravo, gledajući vas dvoje, zaista snovi mogu da postanu stvarnost. I da traju toliko godina. I da budu stvarnost toliko godina. Divno vas je vidjeti. Hvala, to želimo svima. Tako je. Tu ste sliku i poslali u krajnjoj liniji. Da. Svim našim gledaocima, zar ne? Tako je. Eto, vidite kako je to nekad vreme bilo, kako ljubav pobeđuje. I tačno se vidi ta njihova energija i ta uzajamna podrška. I kao da ste imali neku malu etidu, kao da ste bili u nekoj predstavi. Ja sam takav osjećaj imala. Emocije. Kad nas vode emocije, sve je lepo. Bravo. Svaka čast! Bravo! Čast nam je bilo! Bravo, izvolite! Bilo je doktorski, to je važno. Tako je, doktorski, tekako. A vidjet ćemo kako će biti sada, jer očekujemo našeg sledećeg kandidata. Pa ja sam sebe uvek zamišljala tako isto, kao nekog šalterskog radnika, kao nekog inženjera, šeficu, ne znam ni ja. Nisam zamišljala nikad sebe kao pevačicu. Inače, svi me znaju, kolege, kao Zorica Svetina.
pošto se muž zove Sveta, a bavi se poslom istim kao i ja, svira harmoniku, onda me svi znaju kao Zorica Svetine. Jako mi smeta taj naziv pevaljika. Pevaljika mi smeta zato što ja čast izuzecima, čast koleginicama, svim, ja uvek i ja ih delim na pevaljike i pevačice. Ja volim pevačice, stvarno volim, ali i pevaljike. Pevaljike i hihi. A sad, mislim, ima. One se razlikuje, znate zbog čega? Zato što pevačice pevaju, a one malo pevuše, ali za to džipaju levo, desno, opa, imaju opasan rad nogu. I utoliko je to interesantno za muški deo publike. Evo, i naši gledalci se slažu, sad se svađaju sa ženama kući, ali šta da radimo? Kako rukometaši vrhunski gledaju na ovu teoriju pevačice i pevaljike? Diskutabilno. Što se mene tiče, ja bih volio da počnem večer sa pevačicom, a završim sa pevaljkom. Te godina voljena, pa sada ostane na čemu srce da se raduje. Te godina voljena, pa sada ostane na još i srce za to boluje. Dobar večer svima, Zorica Stojković, imam 49 godina, inače Zorica Svetina, kao što ste čuli. Dobro večer, Zorice, dobro večer. E, a pošto ste rekli Zorica Svetina, da vas pitam posle ovog prvog kruga, da li se promenila situacija, je li sada Sveta Zoricin možda? Ne. Ne? Nažalost, ne. Još uvek Zorica Svetina. Zorice, jeste vi slučajno tu iz... Da nije to okolina Topole Aranđelovca, jeste? Tačno. Pa tačno, molim vas, ja sam iz Šumadije, inače, rođena Aranđelovčanka. Jo, pa i ja sam opština Aranđelovac. Pa onda, molim vas, jedan aplauz, pa što je sad? Tako je, tako je. Pokažite im kako se peva tamo u Šumadiji, molim vas. Tako je, potrudit ću se. Izvolite. Zorice, šta slušamo? Ja nisam rođena da živim sama. Tačno, pošto ste Svetina. Nikako, nikako. Mi nismo rođene da živimo sami. Ne, ne. Tako je. Tako je. I svi vi koji niste rođeni da živite same, idite na sami, idite na sajtu, prijavite se i završite posao. Šta, srodneduše.net, molim vas. Vas da ja prijavljujem sam. Dogovaram. Imam vaše slike, znam rođenje, znam vam osobine i... Reci, Bane, mislim da je korektno da se i ti prijaviš, ali ozbiljno ti kažem. Pa ovo celo odeljenje ima da... Odeljenje se prijavilo, da znate, pola mog odeljenja su same. Bravo, bravo, devojke. Bravo, evo, bravo. Žiko, mi nismo same. Znači da je to izuzetno bogat sajt. Tako je. Milice, recimo da smo zauzete žene. Ne, ja nisam sama u glavi. Da, nisam i ja. Zimi pomalo. Dobro. Ja nisam rođena da živim sama u ovo vreme burno, samo u tvom zagreljaju. Osećam se ja sigurno. Ajmo, orkestar, uživajte. Srodne duše. Idemo da igramo. Uživajte. Idemo da igramo. Ve, ve, ve. Koji znaš mi kuva, treba mi neko ko će da me čuva. Ja sam bez tebe ko na vetru kruža, treba mi neko ljube da mi pruža. Ja nisam rođena da živim sama u ovo vreme. Samo u tvojom sagrljaju osjećam se ja
čekajte tolike godine. Ipak je ovo posebno dan za nju i ovo pojavljivanje ovdje. Pa jeste, samim tim što nije do sada imala prilike da tako javno nastupa i da to je uspomena za ceo život. Je li zaslužila ovo? Jeste. A? Jeste, svoj. Jeste, svoj. I mnogo je dobro. Dok je bolje sve to ili smešno, ljubav nas vodi zagrli nežno. Život je reka vrlo čudne čudi, čuvaj me, čuvaj to ne mene budi. Ja nisam rođena da živim sam. Bravo, žiri, samo viče bravo večeras. Ja ne znam kako ćete vi da odlučujete. Ja više nemam šta da kažem. Nemam komentar na ovo. Hvala što, Vadimko. Sve bravo, tako da... I ti, Milice, isto je tako dobro. Mare. Hvala, Milice. Ja ću se pridružiti definitivno. Zorice, sjajno pevate i leži vam Ana Bekuta definitivno. Hvala, Mare. A, bravo. Evo. Ali ćemo sada čuti ko iz podrške leži, posebno u pevačkom delu Zorici. Pre nego što to kažem, moram da kažem na što su mislile ove dvije devojke koje sede. One se u stvari, one se slažu sa tekstom ove pesme, je li tako? Vi se slažete da niste rođene, da živite same. Ostale su bez teksta zbog teksta. Zbog teksta, molim aplauz. Za ove dvije lepotice, naravno. Pored mene najuži krug porodice, suprug Sveta, molim pozdrav za njega, naravno i za sina Stefana. Evo još jedno ću reći da je Stefan završio muzičke master studije, to je sad bilo u decembru prošle godine, tako? Da, tako je. Bravo, Stefane, evo još mi jednu stvar reci. Vi ste muzička porodica, otac svira harmoniku, da. Ti sviraš klavijature. Ja sviram klavijature. Svirao sam u srednjoj školi harmoniku. E onda, pošto tata svira harmoniku, ja sam rešio da promenim, da sviram klavijaturu i pevam i... I pevaš? Da, da. I ti ćeš posle sa mamom da se priključiš tamo i čućemo jednu divnu pesmu. A Sveto, moram i njega nešto da pitam. Zorica Svetina, po tome si bila poznata, bez obzira, ja mislim da će posle ove emisije ova popularnost, ipak je ovo drugo pojavljivanje, jedan ozbiljan odjek koji si doživjela u svojoj okolini, možda se desi sutra dan da bude Sveta Zorici. U tom smislu. Promenit će se stvari, hoće. I ja mislim da hoće. E, ajmo mi ponosi harmoniku, jesi? Jesu. E, sad ćete, naši dragi prijatelji, da vidite porodicu. E, onda ništa od toga. Kako ništa? Ostaće Zorica Svetina, odmah ti kažem. E, ajmo, Zorica Stojković, evo Stefane, mikrofon. Uzmi Sveto harmoniku. Dođite, Stojković, izvolite. E, sad ćete, dragi naši prijatelji, da vidite kako ova muzička porodica nastupa i koliko su svi zajedno muzikalni. Evo, Sveto, da lapa se sprema. Evo ga. Bravo, ajmo, aplauz, molim vas. A pesma je Ti si lek za moju dušu. Kako beše, na usne mi... Nije. Usne stavi, jesu. Usne stavi. Tako je. Kako je dalje? Zar ne vidiš, umreću ti. Umreću ti od ljubavi. Tako je, dragi prijatelji, ljubav je tema. Broj 1 ove emisije, volite se i idemo. Pali! 1, 2, 3. Zaljubljene dane
vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Da, da, bravo! Bravo, Stojkovići! Pa Stojkovići, vi se toliko volite da je to stvarno neverovatno. Oni su lek za našu dušu. Oni su lek za našu dušu. U pravom smislu reči. Bravo, Stojkovići, čiji goda ste, sveti, ni zorici, ni kako god, nije važno. Hvala, dragana od srca, tako je. Ako bih mogao ja da iskoristim priliku da kažem, ovako javno da se zahvalim svojim roditeljima, jer sve što sam do sada u životu postigao, to dugujem njima, da kažem. Bravo! Imam najbolje roditelje na svetu. E pa, bravo! Samo to sam želeo da kažem. Bravo! Ovo je pečat na sve. Nema ko šta da doda na ovo. Ajde, ljubim vas. Izvolite! Izvolite! Dragana, jel mogu ja da kažem nešto? Možeš, samo da se uključiš. Ti si definitivno vesnik proleća. Znači, ne znam da se slažu moji gledalci ovde sa mnom. Lipa, slavna žena, lipa. Ali ti prosto zračiš i podsjećaš nas da dolaze mnogo lepši i bolji dani za sve nas. Dragana se izgleda zaljubila, nije sama. Jeste, znam ja. Pa šta je sad? Dragana, jesi ti rođena da živiš sama? Molim, ne, ja nisam rođena. Ne, ne, Dragana, neće da ide na sajt. Ne, ne, to smo završili. A ja da idem na sajt. Ti i teba da ideš. I ja što imam momka? Da dobro... Koliko se dugo zajedno? Preventivno, preventivno. Preventivno. I to je dobar momak. Koliko se dugo zajedno? 5 godina. 5 godina? Dost. 5 godina, voljena. Šta je? I niste se, ja se niste uzeli, ništa. Zabavljamo se. Jao, nešto mi tu 5 godina. Žiko, pa šta hoćeš i ti, ja se zabavljam u 4 godine ovdje. Pa se zabavljamo, brate. Ja se zabavljam, ajki mi moj. Za Milicu ne važi. Pozdravljamo Milicinog momka. Milica neće da se prijavi, ali zato je ova noć. Neću ni ja, ja imam isto momka, šta hoćeš. Ja sam u vezi 2 godine. E, sad si sve srušio. Sad si sve nedomice srušio. Pozdravite i mog momka. Pozdravljam i tvog momka. E, tako. Dobro, jel možemo mi da pozdravimo sledećeg takmiča? Možemo! Ajde, izvite. Muzikom se bavim 40 godina. Davne 73. četvrte sam pjevao u Brstolu, Mostaru. I čitav život sam se bavio muzikom. Muzika je moja ljubav. I do dan danas. Sad kad bolje razmislim, bilo je prilika da se nešto uradi i profesionalno, i snimi, možda nešto i postigne i tako. Ali eto, mladost je mladost. Što kažu, mladost, ludost. Čovjek uči čitav život, bez obzira koliko ima godina. I ni zašto nije kasno, ako ima jake želje i ambicije. A ja imam želju samo jednu. Da budem učesnik ovoga serijala. Žiko, sam si. Zašto? Sam sam zato što je supruga od gospodina Faruka bolesna i Faruk nije hteo da kaže da je i on bolestan došao u emisiju. Faruk večeras nije sam, ja sam njegova familija iz Skoplja. Moje poštovanje. Ja ću večeras sedeti tu u ime vaše familije. Kaže, zameram sebi i svom načinu života iz mladosti. Šta je to značilo? A, malo se bilo nestrašno, Mari. U skladu sa mladošću ili malo preko toga? Pa, bilo je nekad malo i preko toga. Jesu ludje procvale, je li još sevna opija? Da je srcu da te vidi, pa da saigra. Dobro večer svima, ja sam Faruk Karić, imam 63 godine i dolazim iz Mostara. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Kako ste večeras, Faruk? Odlično. Bolje nego prošli put, je li tako? Mnogo bolje. Zahvaljujući mojoj doktorici koja se zove Divna. Sad je sve u redu. Njeno ime samo govori o njoj, je li tako?
Pa da, ima predivno ime, a i predivna je doktorica. Ja je pozdravljam ovom priliku. Znači, ona je predivna u stvari, nije samo divna, nego je predivna. Pa, moglo bi se reći, Mara. Pozdravljamo doktoricu. Šta ćemo slušati večeras, Faruk? Nesanica. Jedna čeka. Hvala. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz zemlje da rani gde, pa je srce pita moje bez nje živjeti, kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, bez nje živjeti, kako li je, kako li je. Idi, idi, ne samice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora podržiš. Da. Živiš gore u Americi, je tako? Živim tamo, da. A ti živiš u Cirihu? Da, u Cirihu. Kako ste se upoznali? Ja sam bila, učila tamo engleski 3 mjeseca i upoznala naše društvo i posle 3 godine ja njega upoznam preko društva. Bravo! Idi, idi, me savice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora kaže supruga Sretenka. Bravo, care. Evo, molim vas, aplauz. Aplauz za Sretenku Karić, molim vas. Hvala. A šta kaže carski žiri? Baš, baš, baš lepo. Baš sam uživala. Hvala najljepše. Jovana. Toliko ste skromni, a ne bi trebalo da budete. I toliko ste dobri i emotivni. Tako je. Da. Hvala, Soljanka. A gdje ti je Brko? Dala sam mu slobodno večeras. Bravo, bravo. Mogu da primijetim samo jednu stvar, molim vas. Dragana nikad ljepša. Ja ne znam šta. Ma Dragana na svet. Vita Jela Zelenbor. Mara, čekam brzi odgovor. Mare. Ja ću, evo, ja ću, mislim, da se složim sa suprugom i da kažem bravo care. I da
pomalo ljubomorno priznam da meni žena to dugo nije rekla. Svaka čast. Pa to je gospodine Mare, samo ovdje sad. Sve, dobro, dobro. Izvinite, mogu samo ja još nešto da dodam? Ja se izvinjam. Dragana nikada nije bila lepše, jel da? Jeste, da. Dragana kao vesnik prolića. Absolutno. Bravo. Dolivaš ulje na vatru. Faruk kaže šta. Faruk da ne bude kod kuće. Polako, da vidimo sada. Evo kaže gospođa Sretenka, biće, polako samo. Neka ga sad malo. Još jednom, evo pozdrav za Sretenku Karić, za suprugu našeg dragog Faruka, njegov sin Sretenko Karić. Molim i za njega aplauz. Njegova buduća supruga Jovana Milovančević. I gospodin Ismet Kukolj Ićo, dugogodišnji prijatelj, bivši direktor firme Žito Promet iz Mostara. Vi ste penzioner, a kasnije ćete malo pre nastupiti, pa kasnije ćete malo pre, pazi mene ludak, a kasnije ćete nastupiti sa vašim prijateljem. Gospodin Park i Sretenka su, kad ste otišli za Ameriku? 92. su otišli za Ameriku, živjeli su u Americi i kad su došli u neko vreme, ili ima i tamo penzija? Ima, američke, ali dobre penzije su. Of course. Of course, ima, američke su penzije dobre. I vi ste se vratili u Mostar, Sretenko je ostao u Americi i sada je specijalno došao da pozdravi svog oca. Jeste. Molim jedan aplauz, ovo je fenomenalno. A koliko vidim, bit će i svadbe uskoro, je li tako? I još jedan pozdrav, bravo. Eto, nego, gospođo Sretenka, pre nego što ste otišli za Ameriku iz Mostara, gde ste vi radili? U Sokolu, Sokol Mostar, vojna fabrika, hercegovački gigant. I sad, je li ima Sokol? Nema, ništa? Ponešto, ne vjerujem da ima. Kuku, majka. Kuku, lele, jel? Eto, vidite. Joj, Bože, dragi, sve su nam dobre fabrike upropastili. Kako je to moguće? Šta se može žele? A jesam se izvarao neko opasno, a? E, lal mu vera, e, šta da radim sad? Pa da. Ali sad, red malo da se ono, između sebe i poštojimo i volimo i iza svega da širimo ljubav i toleranciju i u to ime će tvoj prijatelj Ismet da se pridruži tebi. Hvala lijepo. I čućemo jednu fenomenalnu pesmu. Spavaj, cvijete moj, tu baš ti srca moga, spavaj, ja ću doći. Joj, lepote, ajmo! Spavaj, cvijete moj, tu baš ti srca moga, spava, ja ću doći, noćas tvoj san. Plavi cvijete moje, još večeras iće sama, sutra već u zoru, ja se vraćam tu. Samo jedan dan i nikad moja draga, bez tebe vidjeneš u oči i sa toplom doma svoj. Spavaj svijete moj i nemoj da se budi. Da te budim ja. Ajde, Sajka! Spavaj, cvijete moj, tu baš ti srca moga, spavaj, ja ću doći, noćas su tvoj sam. Ismet, dobro je popela. Plavi cvijete moj, još večeras bit ćeš sama, sutra.
za veću zoru, ja se vraćam tu. Boga mi ovde predsednici opština, direktori za Faruka znamo, ali boga mi direktori takođe pevaju sjajno. Penzioneri. Jednom direktor, uvek direktor. Uvek, tako, se ga se kaže. Da. Tako je, tako je. Bravo. Bili ste divni, izvolite. Izvolite. Ja mogu ja samo nešto da kažem? Izvoli. Ja moram da primetim, Žiko, da Dragana nikad bolje izgleda. Kao vesnik proleća. Mnogo lepo. Dobro. E, vi znate šta je sad vama raditi? Da se prijavimo na sajt. Ne. Pa dobro, pre nego što se prijavite na sajt, sad me slušajte, ali stvarno me slušajte svi pažljivo. Vi treba, dok budemo gledali i slušali sve naše večerašnje kandidate, bilo ih je ukupno 6, da odlučite koje te od dvoje kandidata idu direktno u treći krug. Onda znate, publika u studiju ovde glasa putem SMS-a o još jednom kandidatu. Odmah nakon emisije, putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno, publika širom sveta glasa za još jednog kandidata. Ali, ima jedna novina koju želim da vam saopštim. I to lepa novina, poštovani gledaoci. Produkcija je odlučila da da šansu još jednom kandidatu koji nije prošao u drugom krugu. Dakle, od utorka na noć, od 24 sata ili 00 utorka, narednih 5 dana, svi vi poštovani gledaoci širom sveta, glasajte za svog favorita. Vratit ćemo jednog kandidata u dalje takmičenje. Dakle, zahvaljujući vašim glasovima, ide u treći krug. Ovo je ujedno informacija i za sve naše kandidate koji su mislili da je takmičenje završeno. Nije. Borba tek predstoji. Vidjet ćemo ko će se od njih pridružiti već nama znanim kandidatima. Ali ajmo sada da uživamo u retrospektivi od večera. Sama, u
Idi, idi, me samice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora polne stvara. A, idi, pusti me, da je ovdje sanja. Bravo za sve naše kandidate i nadam se da je žiri odlučio. Da. Jeste. Jeste. Da. Dobro, čujemo onda. Odlučili smo jednoglasno. Hoću prvo da kažem da ste svi bili sjajni i svako od vas je imao neku posebnu energiju, ali ipak... Tiše mala bubanj. Morali smo da glasamo i direktno je ušao u treći krug po nama Milenko Pavlović Miler. Brilare! Bravo, Milenko, bravo! I... I... I dalje ide, dalje ide. Zorica Stojković. Zorica Stojković. Bravo, Zorice. A vi, poštovana publiko, znate šta vam je činiti. Ajmo telefone u ruke. Ukoliko želite da dalje ide, Tatjana Žužić 1, Goran Jovanović 2, Olgica Velkova 3, Faruk Karić 4. Glasajte na naš interni broj, a ja ću vas, poštovani gledaoci, podsjetiti ko su naši prijatelji. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji misije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala 7 dana unazad, na 6 uređaja, u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus, samo original. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A sa nama je Jumis Niš, koji poručuje Jumis Super, nisu skupe i mogu svuda da se kupe. Prijatelj vaše kuhinje, Jumis Niš. Moji prijatelji večeras, butike MS i ordinacija za estetsku medicinu, doktorke Marije Mitrašinović. I ovo je trenutak kada ćemo svi zajedno, poštovani gledaoci, saznati odluku publike u studiju. Da vidimo kako je ona glasala i ko ide dalje. I dalje ide. Dalje ide. Kao što vidite... Tatjana Žužić! Bravo, čestitam! Čestitam! Vi, poštovani gledalci, glasajte za svog favorita putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno. I ne zaboravite, čeka nas i baraž. Laku noć!